Što se tiče rupe iz koje streamujem, zamolio bi te, brat, pošto si mi rekao, Buraz, da ja treba se pokrijem. Ovo je najjača drama, te Delić protiv Marka Džeka, stvarno. Top 10 momenta 2026. brate. U kojoj smo godini? 26. dobro je. Ušima i to, brat živi u stanu ili ono pre kuća u koji se krio Karađorđe. Nemoguće. Delić je nemoguće. Ili ono pre... Teorija, ne znaš što Delić, Buraz, ono, nije imao neke drame, teorija, on bi svaku dramu pobedio, njemu ne možeš ništa kažeš, možeš mu kažeš narkoman, ovo, ono, teorija, svi sve već znaju, on može zakopa svakoga, brate. Kuća u koji se krio Karađorđe, krio se Karađorđe i preživao je zato što se krio tu, jer niko nije prolazio, braće. Znači, kad mi ovaj brat dođe i kaže mi, Buraz, da se ruckam iz smrdljive sobice, Burazeru, to je tek show. Znači, da mi baka dođe da mi kaže to, pa da kažeš, ok, Buraz, čovjek živi u penthouse u Beogradu na vodi. Došao, brat, živi u Kućerku, u Požarevcu, brate, ima nameštaj, Buraz, od Karađorđa, što je Karađorđe, Buraz, na magarcima, na kočiji, brate. Te vozio i doterao tu da bi imao gde da spava, pa je on nasledio kuću. Znači, Burazeru, živiš kod svojih u stanu, snimaš se, Buraz, na onom krevetu. Kada vidim Buraz, kada uđem na njegov live, kad leži u onom krevetu, fali samo zeleni okvir, brati, i budi human poruku. Ali ga je poentirao na kraju. Ne, ovo na kraju. Ovo na kraju je teora, ono, metak u glavu, ne možda dalje se priča, Buraz, kako drama se nastavi pa sve ovoga. Uđem na njegov live, kad leži u onom krevetu, fali samo zeleni okvir, brati, i budi human poruku. Kunem se. Znači, samo ti nemoj da... A ne, najsmešnije što se nije nasmejao, nego nastoje da priča mrtav ozbiljan. Kralj. Brate, ne mogu da te skapiram i da verujem da ti je sad toliko lep mensori kad je pre bio 100 puta lepši izgledao neko unikat. Buraz, prvo, nije bio lepši, opet, u očeva posmatrača, a ide šta god, ali kako, brate, bio unikat, pa sad je veći unikat nego tad, Buraz, ne može se poredi, brate, što, po pitanju unikatnosti, ne može se poredi, brate, ali kao, da li neko je bio lepši, okej, Buraz, nekom je lepši, Buraz, ja kažem, brate, nije, meni je sada, mensori mi je sada ono što sam ja želeo, brate, da bude apsolutno ludilo da automobila kad se pojavi. Ovako je bio ludilo, sve super nadrkan, ali mi je ona boja siva previše obično, brate. Previše mi je obično bila boja. Jebi ga, brate. Takav je auto da zahteva da bude vanzemaljac, razumeš? Meni je Buraz sad iskreno 10 puta bolje. 10 puta, ali teora duplo bolje, sigurno.